Margareta Đurđević iz Sombora, mlada majka troje dece, ima vrlo zanimljiv i sladak hobi, kreiranje figurica od čokolade i fondana, pa tako u njenim rukama i najjednostavnija torta postaje pravo remek delo. Umeće dekorisanja torti pretvorila je u umetnost. To je njena strast, a svoj talenat otkrila je sasvim slučajno. Bila je to ljubav na prvi dodir, kako kaže Margareta, i avantura je počela. Dok ćerka nije izrazila želju da joj se napravi ta neka cica maca, pošto nam je Garfield bio omiljena igračka, u potrazi za tim, za nekim ko će to da napravi, bili smo šokirani cenama i onda sam odlučila da sama napravim tu tortu. Prijateljica mi rekla da postoji neka masa koja se zove fondant, s kojim se može ukrasiti torte i eto, ja sam tako krenula sa tim nekim domaćim fondanom i uspela sam da napravim prvu tortu koja nije bila uopšte loša. I u suštini, što je veći izazov, srećnija sam, posvećenija. Budu neke torte koje pravim po 7 dana, to je dekoraciju koju pravim i po, ako su u pitanju neki karakteri ozbiljni, koje pravim i po 12 dana. Sve zavisi od zahtevnosti. Neke mi baš izmore, pogotovo ako su neke ravne linije u pitanju, ako se treba napraviti nešto što je u vinklu, to je baš zahtevno. Više volim tako neke improvizacije, volim da prekosim gravitaciji, da pravim neke čudne oblike. Podrška porodice Margareti ne manjka. Tu su njena deca koja se rado hvataju ovog slatkog posla. Volim da pomažem mami, jer najviše volim da pravim kuglice od fondana, a najviše volim da pojedem ostatak. Volim da pomažem mami, a najviše volim da je pomažem oko nekih figurica. Isto kao što je moja sestra rekla, ja najviše volim da pojedem ostatke. Nas dvoje najviše pojedem uvek. Svake godine posebnu pažnju Margareta posveti pravljenju torte za decu iz doma Mika Antić i s ponosom kaže da oni dobiju najlepšu tortu. Te torte stvarno pravim sa puno ljubavi, puno inspiracije i puno nadahnuća. Pokloniti toj deci nešto malo drugačije za mene predstavlja stvarno i izazov i sreću. Margaretino ukrašavanje torte, složit ćemo se, predstavlja pravu umetnost. Bajkoviti likovi ove samouke umetnice često nastaju u dubokoj noći, kada je ona sama i kada u miru pusti mašti na volju.